Meseci, nikad u životu izmasirao. Gde ćeš ti da mene iskuliraš? Nismo mi. Ja nismo mi, brate. Evo ovo, evo trči. Ajde, pevamo neku pesmu. Ja volim ono što uvek pevamo. Gde si? Ajmo. Ja ne znam gde si ti. Ja ne znam s kime si ti. Mnogo i noći kad se sve dijeli na pola. Osim bola. Ja ne znam gde si ti. Nikad neću saznati da li si našla sklonište, kućicu ili dvorište života svoga. Eh, da je tuga snijeg, da se do jutra otopi. Mogao bih i ja konačno kad oči zatvorim, da se ne umorim. Eh, da je tuga breg, pa da je vjetar ogoli, ja ne bih mogao ni tatko što ne mogu ni sad. Da te preboli. Ajde, šta ćemo? E, ono što sam pevala, baš mesur, što sam me podsjetila. Šta? Ono, ljubav, ne. Ovo je Dragović to. Kako, ne znaš. Možda piše na Anabelinom krevetu. Aha. Ako te pitaju moja ljubavi, jelam li porecije, imamo na svitu sve. Ako te pitaju moja ljubavi, jer nam fali život od prije, reću nije ga ni bilo bez tebe. Kako kreće ta pesma? Ne mogu da se setim. Ajde, cecinu, čuj. Isuse. Isuse, daj mi lavlje srce da preživim dane buduće. Lako će, hrabri od mene, a moja duša bez zna kako će. Šta je to u svakom zlu, stalno hoće da je tu u nama. Da nam snagu, da nam moć, pa nas onda prevari slama. Jer život je pas. Da, ne, stavljaj. Uvek pokvari se. Ne znam, taj deo jebik. Uzme i da. Ono najljepše. Isuse, daj mi lavlje srce da preživim dane buduće. Lako će, hrabri od mene, a moja duša ne znam kako će. Si po crno. Da. Tek se vidi kad padne ovako, malo kad... Mrak kako po crno. Po crno si, da. Nisam toliko. Nisi toliko, ali ja si po crno. Ubio si boju. Ajde neku pesmu da pevamo. Ajde, Mensura. Ajde, Mensura. Ajde, Mensura. Ajde, ne znam. Ajde, Mensura. Ti prvi uhvatiš mikrofon, pevaš po sat vremena. Da. Ajde, sad kom ićete mi se spevanje. Ti kad ne mogu da pijem, majke mi. Ajde, mu pevamo nešto. Pijevajte mi Ferrari. Oćeš. Ajde. Ajde. Majka budi me, kaže, sine, svadba ti je.
Kum je stigo i već traži da se pije. Ustaj sine, znam ja da ti do života nije. Zna i majka da nas hej kako mi je. Crvene su cipele, crveni Ferrari. Vjerka! A ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. Eh, što nije tvoje lice ispod njenog leja, nema veze što bi bila postelja bela. Samo kada ljudi će ti decu bi, će ver na tebi, voleće te sine ko što na nebi, a meni živote moj do života nije, zna i majka danas hej kako ti je. Crvene su cipele, crveni Ferrari, a ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. Eh, što nije tvoje lice ispod njenog vela, nema veze što bi bila postelja bela. Malo se ne čujem kad sipam ovako, nemam pojma šta radi, ali dobro. Ja tebe čujem, top. I onda čujem samo jedan delić sebe, onako kad ja i ti izjednačimo tonove, tačno u tonu se čujem. Tonove, sve ti. Jedan, da uzmem čorbicu. Ajde. Ste vi da jedete čorbicu? Ne.